I oni meni kažu, izvinite. Izvinite, nešto. Bravo, neke drevne kama sutra mitologije i oni se oduževe jer to treba da igra mlada na venčanju. Ovo je trenutak kad možeš da se evakuišeš, uzmeš 50... Zovi konobaricu. Možete nešto. Ću da pitam, zato što oni se onda kao izvinjavaju sve, pošto oni znaju da mi te ove čove se javio da... Gde je ono uopšte? Zvolite. Budem se pitam nešto. Ja mislim da je mene upravo fotografisao čovek koji sedi tamo i to više puta. I on, i... Evo. Evo, ali vidite? Pa, ali niko ne drži. On je gospod, gospod. Ja bih zavolio da skrenete malo pažnju. Ja, hoćete vi da rešite? Prvo, ovde se dešava, ja sam 35 minuta sedao. To, kreći. Popizdi, popizdi. Treba da popizdiš, da se dereš iz sve glasa i da izađeš napolje, da ostaviš Anju samu. To je kraj zadatka. Druga stvar, i vi i vaš kolega zajedno ste sedeli. Znači, ja, samo da vam kažem, ja mogu da dođem. Ali da se ovo dešava, znači postoje drugi načini da se reše, pritom da vi meni pretite i da me gledate, ja ovako više ne mogu da živim. To što smo mi javne ličnosti, da ja ovo da doživljavam ne mogu, to da lažete da nemate ni kvata maju, ni ništa, nemojte vi meni da se izvinjavate kao da bi niste prišli uopšte, ni vi, ni vi. Nemojte, uopšte, nemojte da me dodirujete uopšte, a ovo ćemo da rešimo, i vi i vaš kolega. Ne, izvinite, možete da sad... Nemojte uopšte mi se obraćati, ovo ćemo rešiti na drugačiji način. Izlazi napolje. Nemoj ti da se... Sad ćemo videti ko će... Sačekajte, molim vas sekundu. Sad ćemo videti. Ne, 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 ne. Dola, jedna. Što se desi? Idiot jedan. Ti sediš sa ovakvim idiotom. Ono normalno čovjek. Sačekaj još malo. Ej, sad, Dušane. Vrati se. Zaista, niko nije fotografisao, niko nije ništa, mislim, evo ovo nek bude na račun kuće, ali mi je čestavno. Vrati se i kaži joj da ste osvojili 100.000 dinara u emisiji Snađi se. Nije provocirao, ovde dolazi dobro. Ne, nije provocirao nešto. Kako nije, nemojte boli. Ne, nešto je za glumu radio, to sigurno mogu da garantujem, samo da im sad što se desi. Ne, ne piše na čemu, ne? Ne, ne, to sigurno, rekla bih, ne, ne, ne. Ne, ja se stvarno izvinjam. Ne, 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 ovo je na račun kuće, sve je u redu, nije. Sve ću da vidim, šta se desilo? Izvinjam. Nešto. Nemoj, nećeš, ne. Sad ćeš da vidim. Sad čekaj, ne ulazi. Dođi, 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 dođi da rešimo kod čoveka, dođi. Anja, učestvovali smo u emisiji Snađi se, osvojili smo 100.000 dinara. Ovaj gospodin i ova devojka su deo naše ekipe, učestvovali smo u emisiji, osvojili 100.000 dinara za decu!